U nastavku raporta u pet idemo u Užice. Novinarka Nanda Dželebđić razgovarala je sa muzičarem Nikolom Nikolićem Džonijem, kako ga u tom gradu nazivaju Užički Dino Dvornik. Veliki pozdrav iz Užica i dalje pratite emisiju Raport u 5 na programu televizije Love Plus. Danas govorimo o onim lepim, veselim temama, naime govorimo o muzici. Sa mnom u društvu danas kao gost Raporta u 5 na televiziji Love je naš Nikola Nikolić zvani Džoni, inače kako ga mi zovemo Užički Dino Dvornik. Dobar dan, dobrodošao kod nas. Bolje vas našao. Je ti smeta to Užički Dino Dvornik? Ne, naravno, kako će mi smetiti nešto kad je to nešto po meni inako baš u vrhu muzike. Tako kad me neko upoređuje sa tim stilom, onda je to super sve. Evo, naši gledalci su navikli kako se pojavi koja pesma i novi spot za nju. Ti si tu gost kod nas, ubrzo nakon Misterije. Hajde, reci mi malo o toj pesmi. Kako je nastala, što je nastala i zašto je drugačija zapravo svih ovih pesama koje si ti radio? Pa izgleda je ta treća pesma Misterije u stvari bila misteriozna najava za pesmu Hajde, reci mi. I upravo iz razloga što je drugačija. Svi su očekivali od mene nešto u stvari još modernije, približno nekim današnjim stilovima što se slušaju, ajde kažem što su u većini, da kažem moderno, ajde, za današnje shvatanje muzike, ali ipak ja sam se odlučio da napravim pesmu koja datira po stilu iz kraja 80-ih, početak 90-ih godina. Tu inspiraciju za tu pesmu sam dobio upravo slušajući pesmu Shallow od Lady Gaga i Bradley Coopera i kada sam čuo tu pesmu shvatio sam da ako može Lady Gaga mogu i ja. Da. I mislim to je prošlo, pogotovo eto što je ona ekscentrična u svojim nastupima i sa svojim pesmama i to je tako dobro prihvaćeno. Eto, ja nisam sad želao nešto da kopiram, ali jednostavno bio sam inspirisan takvom vrstom muzike. Desilo se prošlo. Sigurno, i onda sam shvatio da zašto da ne. A ja jako dobro poznajem taj stil muzike, tako da sam se jako dobro snašao u svemu tomu. Evo, publika je lepo prihvatila tu pesmu, na top listi se nalazi među prvi pet. Jesi li očekivao tako nešto odmah? Pa naravno, jesam. Baš upravo iz tog razloga što su mi na te tri pesme ranije, ta tri singla koje sam izdao, sam uvek dobijao podršku od ljudi da ostanem veran svom stilu i ako se nešto radi novo ili drugačije od toga, da upravo ne bude ka današnjim stilovima, modernim, nego da upravo ostane nešto što bi rekli rockeri cool, što je okej. Tako da mislim da sam uspeo u tome i publika je prepoznala to sve i tako da i oni kada glasaju za te pesme koje vole da slušaju, obično najviše se to sve sluša na hit FM radiju, na JAT radiju, što su jako slušane radio stanice i mislim da je jako dobro merilo uspeha nekog muzičara ili uopšte jedne pesme koja se emituje. Već rekao više puta da si klasičan radijski čovjek, no što je sa televizijama, onim velikim nacionalnim, pa, ima tu? Naravno, tu su. Tu je Pink televizija, RTS za sada, verovatno će biti možda i prva televizija, tu su, mislim, svi u principu mene podržavaju, ali jednostavno opet kada si sa nekim stilom muzike malo drugačiji, onda to možda malo i sporije ide. Nisi nešto baš upretarano u žiži nekog interesovanja, ali ono što je najbitnije, ipak me se seti. To je to. To je ono najbitnije zapravo. Da, tako je. Vratit ću se, kada smo pričali nakon nove pesme, tadašnje nove pesme Misterije, spota, trebao si, kako to kažu klinci, da ideš preko, oprobao si se, kako je bilo? Pa evo ovakva situacija. Znači, ja sam tada dao najavu za jednu pesmu i za jednu saradnju sa britanskim producentima i njihovim muzičarima, njihovim izvođačima i to se umeđu vremenu i dogodilo. Snimili smo jednu pesmu koja se zove You Can Have It All. Znači, bit će na engleskom jeziku. Produkcija, muzika, tekst, sve je rađeno od britanskih producenata. Tako da nikakve veze nema sa Balkanom. Na toj pesmi smo imali sreću, da kažem ja i moj tim koji je to sve radio, da sarađujemo sa još jednim pevačem sa kojim smo u pregovoru da se napravi jedan čak duet.
Znači, ja ću za sad držati u tajnosti ta imena. Ta imena su dosta jaka i poznata, tako da vidjet ću šta će se desiti. Ali prvo da ispratim ovu pesmu koja se zove You Can Have It All. I ta pesma će biti u avgustu na MTV-u. To smo već dogovorili, da napravimo tu promociju te pesme. I ono što će biti najinteresantnije, sve to će se dogoditi u sklopu svjetskog takmičenja u freestyle dance-u. Znači, ples je u pitanju. I upravo ta devojčica koja je plesala u jednoj polovini spota koju sam opet odradio u Užicu i Zlatiboru, na Zlatiborskom tom našem kraju, uvek ostajem veran šta god radio. Znači, jedna polovina spota je odrađena ovde, znači doveli smo ekipu iz Belgije da se odradi ovde jedan deo spota, a druga polovina će se raditi kod njih, tako da eto, to je to. Jesi li ti lično zadovoljan kako to teče se? Naravno, naravno, to je, ti pregovori su trajali dugo, a sve ovo drugo što se dešava ide jako brzo, tako da mislim da će to biti sve u redu. I naravno, i naši mediji su već zainteresovani, ja sam to već najavio na svojih par gostovanja i na televiziji i na radiju. Naravno, evo je sad ova prilika kod vas, za naše gledaoce, da sve to mi kad skupimo u jedno, može imati veliki odaziv što se tiče neke, ajde da kažem, možda evropske scene. Da ljudi prepoznaju da i naši izvođači mogu nešto da urade, da nam nisu sva vrata zatvorena, kao što se misli. Tako da verujem, stvarno verujem svim srcem u ovo da će uspjeti. Ti godinama, što bi rekla deca, furaš neki svoj fazon. Da. Da li je popularno ili ne, koliko je zapravo to je diskutabilno, ostaješ pri tome? Ja se držim svog stila. Ja pevam, znaju me ljudi, publika, znaju da ja pevam sve stilove muzike i dok sam bio u raznim pevačkim takmičenjima, ja sam se trudio da pevam i narodnu muziku i čak i ženski izvođače, pevao sam pesmu od Cece, Isuse, u totalno rock fazonu. Znači, sve što sam radio, ja sam želao ipak da to bude na moj način i da se po tome razlikujemo od drugih, ali opet ne iz nekog htenja da ja sad tu nešto budem totalno nešto drugačiji. Jednostavno, to je mene srce moje vodilo i ta moja umetnost koju ja osjećam je vodila na tom putu da jednostavno budem drugačiji, a ne iz nekog htenja, eto sad želim da budem drugačiji, to je po svaku cenu. Nego jednostavno to sam ja i ja ne mogu da predstavim sebe u nekom drugom svetlu osim onom kom jesam. Dobro, se isplatilo, to ćete na kraju krajeva dovesti do MTV-a? Pa, hoće, hoće. Znači, to će se desiti u avgustu i naravno ja ću i kod vas doneti taj video i čitati tu priču o svemu tome, čim se to dogodi, tako da imat ćete i vi ekskluzivno tu priču. Znači, vidimo se mi opet ove godine, naravno. Vidimo se, naravno. Ja bih samo hteo još da malo kažem par reči oko pesme Hajde reci mi, pošto je, mislim, ovo razlog našeg viđenja. Hteo bih da pomenem da je na ovoj pesmi u aranžmanu radio naš veliki kompozitor i dirigent Aleksandar Sedlar, gitarista i, u stvari, multi-instrumentalista. Naravno, veliki Vlada Grajić i Kole Branisavljević, tako da su tu, to je ekipa ljudi koja stoji iza mnogo dobrih i velikih hitova, tako da eto, oni su stali iza ove pesme na kojoj sam ja radio i muziku i tekst. Zato jesi li zapravo tako ponosan? Da, naravno, naravno. Šta ti kažem, hvala ti puno što si izdvojio vreme bio gost Raporta u 5, mi ti želimo puno sreće u avgustu na MTV-u, čim se vraćaš, prvo si kod nas gost. Naravno, Nado, hvala tebi što ti uvek prepoznaš šta, kad i kako, tako da hvala vama i vašim gledalcima puno. Hvala tebi još jednom, evo čuli ste, vidjeli gost današnjeg Raporta u 5, naš Užičanin, Užički jedinodvornik Nikola Nikolić Džoni, a mi za kraj i da pogledamo i poslušamo novu pesmu Hajde reci mi. Prijetan dan. Hajde reci mi
trudnoće, o, reci mi, da li svet se okreće, da li ću ostati u duši tvojoj, posle ove noći, duže od sećanja, duže od vremena. Hajde, reci mi, ti u mrežu, uzmi otvori ih i pogledaj u trenu. Koliko nadanja i koliko vere u ljubav čuvaju samo za tebe. Nemoj da se plašiš, jedina, su nevažne. Ne daj danas razvoje reči zblešto komfore, da ja nisam više za tebe. Raporta filmske teme, premijera filma Iza zatvorenih vrata, autora Davida Kolakovića.